Da li se čujemo? Čujemo se odlično. Ko ste i odakle ste? Dobroveče, Tanja je. Veliki pozdrav za tebe, Darko. I neka ti je sa srećom početak Narod pita, jer Hvala. Narod pita počne. Nikada Darko počne Narod pita. Tako je. Kako ste rekli, Tanja ili Sanja? Šta kažete, izvinite? Kako se zovete, nisam vas dobro čuo? Sanja. Sanja, kao, dobro. Kao Sanja juče, samo što je ova Sanja, glas naroda. Dobro. Izvolite, Sanja, Maj i Bilal su tu. Pitajte šta vas interesuje. Pravo da vam kažem, ne mogu da se Bilal ne naljuti, ne mogu da kažem da sam imala favorita. To mi se menjalo, ali mogu da kažem da početak Zadruge 6 je bio Miki Đuričić. Dobro. Ja sam se iskreno nadala da će ovaj put Miki da izađe sa krunom. Kad ono, međutim? Međutim, ode Miki, ponese krunu, ali ode. Pozdrav za Miki, onda, ja slažem da, se, stvarno, onda je ušao je, stvarno je čudo. Onda je ušao Filip, pa sam mislila nešto će od njega da bude. Kad uđe Filip i propade. Onda Zvezdan kao neko zanimljiv, neko gradski, neko ovako, onako i njega sam polagala neke nade. Bio je savršen prema svima. Svima se nalazio susretljiv da priđe, da pomogne. Znam da ga mnogi hejtuju danas. Nije uopšte lepo ono što uradio Ani. Ali sujeta muška, ne znam, ja mislim da se oni i dalje vole na neki čudan način. Jer njemu je jako bilo bitno da sazna da li ona njega voli i dalje. Znači, i dalje... Zbog čega je stalno to pitati, bila li je to komentarisao i dobro je pitanje. Zbog čega mu je stalo i zbog čega mu je značilo da mu ona prizna da volim te i ušla sam ovde da te vratim ili da ti osveži memoriju, pamćenje i ponovo probudi možda te ugašene emocije? Znate šta, Darko, problem je što Ana nije rekla direktno došla sam, volim te i želim te natrag. Međutim, ona je ušla sa nekom pričom i onda on nije bio načisto da li me voli ili me ne voli. A muška sujeta jako povređena, to smo videli. A Zvezdan je ipak u toj zadruzi bio neko kome niko nije smeo da progovori ni A ni B, da se ne laže. Ipak je on bio tu alfa mužijak i svi su se sklanjali. Manje više, ponekad Bilal uskoči, odgovori, nekad je i Filip Kobajagi malo digne glas. Ali Drneca je često dizao glas takođe. E, samo neću da pohvalim, interesantno da onako mlado dete, a onoliko pametno i onoliki jezik ima i toliko hrabrosti, svaka mu čast. Svaka čast za to. Ja mu kapu skidam. Vrlo iznenađujuće u odnosu na malog Pecu kojeg smo gledali ranije, u odnosu sa Borom koji mi se apsolutno nije dopao. Neneca je taj kog ste gledali ranije, a Peca je novi Lazić, mislim, novo lice mislim, za vas. Pardon, ja više. Da, ne. Ko vam se sviđa, Neca ili Peca, nisam sam shvatio. Vama se sviđa Peca. Da, ali nije Peca se toliko borio sa zadrugarima koliko mali Neca. Neca je smeo svima sve da kaže. To je istina. To je zaista tako. Ja se izvinjavam, zaboravim da kažem, Marija je prelepa i Bilal preslatki su. Svaka čast. Čudno mi je što ste nazvali punim imenom Marija, pa sam se zbunio. Tako me samo taki zove kad je ljut. Darko, da vam kažem, Maja je u zadruzi, a večeras ja vidim Mariju. Ko je u zadruzi? Maja je u zadruzi, a ja večeras vidim Mariju, meni se Marija mnogo više dopada. Jo, ja ne volim to sad kada zovete Marija. Ako je to njeno ime, ali nekako smo je zavoleli kao Maju Marinković. Sada kada pričate Marija i ovako gledamo nju, kao da pričate nekom drugom. Slažem se mnogo s ovim. Čak sam joj nešto vrlo slično rekao. Eto. Hvala. Da. Tebi čudno kada uzmeš sličnu kartu i vidiš da piše Marija Marinković. Ne, ali znaš šta? Nikome ne zna, u stvari dosta ljudi ne zna da moje pravo ime Marija. Da. A tako me zove isključivo samo taki kad je ljut. Marija. Kako ti kažeš? Marija, dođi ovo. Znaš, izdara se. I onda mi to malo ono čutno zvuči. Eventualno još neko me zvao, ne znam sad, mama ili tako. Ali, ne znam što sam htjela da kažem, izgubila sam koncentraciju skroz. Ovo je lepo zvuči. Marija, samo da te napomenem, malo pre što si dala publicitet Ivici i Marici, to ti nije bilo u redu. Pusti ih. Neka ih, ipak su oni otpraćeni
otišli pre tebe, ti si ipak izašla posle njih. Tako da pusti Ivicu i Maricu. Nisam vas čula, nešto se slabo čula. Da, da pustiš Ivicu i Maricu, da im ne daš na važnosti. Upravo ste, pa ne, slažem se, ali ja moram da iskomentarišem kada mi nešto toliko providno. A što Ivica i Marica? Ali upravo je, gospođa, toliko je providno da stvarno ne možeš da iskomentarišiš. Ništa drugo. Darko, da vam kažem, Ivica je totalno nebitan lik u ovoj priči. Aha, znamo dobro da je Marica, koja se krije iza Ivice, jako bitnija. Ali Marica nema petlju, pa šalje Ivicu. Tako da kapiramo mi sve ko je, ko šta. Kapiramo, da, bravo. Ali bolje Ivica da uzme Maricu, pa da pokaže neke snimke. I da otključa podrum. Pa da uzme neke snimke da pogleda kad su Zolander i Pobednica zajedno provodili neke divne sate, pa nek se malo time pozabave. Neka se da to preokrenu malo. Mm-hmm. Tako da, neka su Ivica i Marica tamo i nek se vrate malo u prošlost, nek se sete šta su uradili sa ovom pobednicom koja je na papiru pobednica, nažalost. U narodu znamo da su drugi pobednici. To je jasno. To dobro, narod je glasno za Aleksandru sad. Jasno je da su mišljenja podeljena. Jeste, verujte mi, ali ja poznam mnogo ljudi, mnogo administratora raznih stranica, fan stranica, hejtera, obožavaoca Zadruge. Većinom su protiv. Ne znam zašto, ali su većinom protiv pobede. Nisu nešto oduševljeni pobednicom. E sad, da li je pobedila možda zato što je narod mrzeo Anu, da ne pobedi Ana? Aha, mislite da je zbog toga, da i to ima veze? Ja mislim da ima i to neke veze. Ali pa su glasali namerno za Aleksandru. Kako to da gledamo? Mrzeo Anu, a opet narod mrzeo Anu, a opet ta isti narod dove Anu do drugog mesta. To je stvarno visok plasman. Verujte mi, pratim komentare na svim stranama. To može i Bilal, verovatno, pošto vidim da je on upućen dosta. Možete da primetite, ako vidite komentare... On ima neke podrobne informacije. Samo nek nije Ana. Dosta komentarima, samo neka nije Ana. A evo da vi morate da birate da li bi to bila Aleksandra ili Ana i zbog čega? Pa da vam kažem, ja sigurno ne bi birala Aleksandru jer devojka koja spava sa Janjušem i sa Filipom u istom danu ne može biti pobednica. Slažem se. Izvinite, ali ne može. Ana? Ana, prepuno kontradiktornosti, stvari koje ne mogu da povežem, čak ni da dosegnem šta je. Ako baš moram da biram, okej. Mada smatram da možda više Filip zaslužuje ili Bilal, recimo, više zaslužuje u pobedu. Pa čak i Marija. Ona se fenomenalno pokazala ove sezone. Hvala najviše. Samo da nije naravno pravila te neke greškice i to trpela. Nekim ljudima opraštala neke stvari koje su pravo neopraštile. Pravo ste se. Slažem se, apsolutno. Opet podsjetit ću vas da je i Aleksandra pobeđivala na svim Zadrugovizijama, da su tada takođe baš jako glasali za nju, pa i kada su bile i one razne ankete. Aleksandra, upravo ste, Darko, Aleksandra ima jaku fan bazu i podršku. To uopšte ne pobijem, to se apsolutno slažem, ali mislim da je došlo do pobede, što je možda većina glasala protiv Ane, pa bilo ko da je bio, oni bi rađe za tog drugog nego za nju, verujte. Ali je imala jako, jako bazu i dalje ima ljude koji obožavaju. Pa setite se samo dok je bila prošle godine sa Dejanom. Meni su tada bili presimpatični. Aleksandra i Dejan zajedno, meni su bili presimpatični. Preslatki su bili, zaista. A kako onda gledate na to? Da li negde je Aleksandra ostavila pozitivan ili negativan utisak u javnosti zbog sebe same, kakva jeste ona suštinski, ili nekako gledamo, na primjer, devojke ili eto sada konkretno Aleksandru u skladu sa tim pored koga je, odnosno sa kojim partnerom je u vezi. Pa kada je Aleksandra, koja je tako kakva jeste i sa jednim i s drugim, ali kada je sa Dejanom, onda je možda pozitivan lik za jedan deo gledalaca, onda je pozitivan lik i onda je dobra, onda je podržavamo, a kada je, na primjer, sa Carem, onda nije dobra, više ne nije tako slatka i mila i onda je ne podržavamo. Kako se to negde tumači, analizira? Darko, zato ću da vam kažem, zato ja vas obožavam, jer to pitanje koje ste postavili postavlja samo genijala. Tako da, pitanje vam je fenomenalno i jako ću rado da vam odgovorim. Tačno je da se baš Aleksandra gleda i poredi sa osobom sa kojom je.
A zbog čega ne gledaju direktno? Znači, Aleksandra je tako kako jeste sa dobrim i lošim stranama i volimo je tako. Sad, s kim je ona, pa šta da joj radimo? Pa ne, znate šta, ako se vratimo u početak, mi smo pratili Zadrugu od Zadruge 1. Znači, Aleksandra se pojavljivala od trojke. Bila je mesec dana, tu je bila u flertu velikom sa Zolom. Onda posle toga je izašla, tu je bila sa Janjušem, sa Zolom. Onda je došla četvorka, tu je došao Filip, pa onda petica, tu je došao Dejan, pa onda šestica, tu više ne znam ni šta. Znači, ne mogu ja kao žensko da stojim iza osobe koja se tako ponaša. Ne mogu, stvarno, gazila bi po sebi. Ali da sam verovala da se promenila uz Dejana, na primer, verovala. Da li možda su, zato što su izgledali pitomiji, mirniji, kao na primjer Marija sad uzbilala, izgleda pitomija, mirnija, stabilnija, staloženija, ali meni se to dopada. Zato mi se Aleksandra dopadala u sezoni sa Dejanom. A pazite sad ovako, protiv Filipa nemam ništa. Filip, da je bio Filip iz Zadruge 4, Aleksandra bi bila i dalje uz Filipa kao uz Dejana, fenomenalna. Međutim, Filip u Zadruge 6 je nešto što ja sam šokirana. Ne mogu da... Čime ste šokirani? Kakav je bio Filip sada? Pa, kako vam kažem, Filip je bio neko koji je bio iznimno nasilan, agresivan, vređao je sve redom. Znate, nije smeo Zvezdanu da stane, da se protivreče njemu ili da njega napadne, onda je kretao na žene. Recimo, Bilala je udario, ne vidim razlog zbog čega. Lako je nabila oslomljena noga, poluinvalid, jedva hoda, ne može da se odbrani. Ajde, kreni na Zvezdana. Naravno, ne treba niko ni na koga da kreće i to je užasno i sve to najstrože kaženo. Katastrofa, razumete. I ja znam da je, ja verujem da je Filip adekvatno kažen zbog toga, jer Pink to ne bi dozvolio. Tako da ja to apsolutno podržavam, Pink s te strane, ali samo govorim ono što smo videli. Znate, jako ružne reči, jako teške stvari. Pa pazite, onako morbidne stvari govoriti Mariji na sahrani, nakon sahrane, pa strašno. Ja to od Filipa nisam očekivala. Iskreno, ja to od Filipa da, nisam očekivala. Da, slažem se sa vama. To je bilo nešto ja najmonstruoznije što sam ja čula. Da, jer Filip, lično Filip je znao da ga Marija voli. To Filip zna. Da ga Marija voli. Tužno, da, i vrlo je tužno da Filip kaže nekome za koga zna da ga voli. Znači, jako ružno, jezivo. To je radio Dalili i Dalila ga je volela i on je voleo do duše Dalilu, mada ja mislim da on i dan... I onda dolazimo do onog čuvenog, izvinite, pitanja kojim se služe, pa često i devojke u Zadruzi, a s druge strane često i muškarci. Nisam ja takav, nego mene moj izbor i te devojke koje su ovakve, onakve, pogrešne, od mene naprave najgoreg i u meni izazovu to da ih ja vređam, da ih pljujem, da ih psujem. Kako vi to komentarišete? Da li neko može u meni da izazove ono što ja u sebi nemam ili sam to suštinski ja ili kako to? Da, počinjem da se ponavljam, ali to je razlog zbog čega vas obožavam Darko i to je razlog zbog čega mi je iznimno žao zašto Marko Đedović nije ušao u Zadrugu 6 kao učesnik, da im pokaže šta znači imati mozak, prikere i da ih malo podeli na slogove tamo, da ih razloži malo. Bio je u drugoj ulozi ove sezone. Da, bio je preblag. Ja volim njega kad je onako oštro. Kad je u svom punom, što se kaže, sjaju. Ja ga obožavam kad progovori. Tako da o tome vam pričam. Znači ovako, Filipova priča da je, ne znam, Marija kriva zbog njegovog nasilnog ponašanja, da je Dalila kriva zbog njegovog agresivnog ponašanja, da ga one navode na zlo, ovo ono, trte mrte, ne. Filipe, sunce, drago, ti si agresivan dečko, kad popiješ, ti ne znaš kud udaraš. Nemoj da piješ, ako misliš da se ne biješ ili da ne praviš probleme, devojkama sa kojim si. Znači, nije samo Marija, nije samo Aleksandra, nije samo Dalila, nego Svetiri, za ime Boga. Znači, nije do njih, nego je do Filipa. Nećemo da se lažemo. A kakav je bio sa Sandrom Čaprić? A zar je bio? Pa mislim da, ali nešto je to vrlo kratko dakle bio. Naravno, sećam se i toga, to je par minuta, par dana, dan koliko je bilo. Nije on više, ne znam zašto je bio tu, ni sa Anom, malom, ni...
sa Minom je isto bio, ali isto je bio takav. Da. Recimo, bio je sladak sa Minom Vrbaški. Tu su bili slatki. Tu moram isto da priznam. Znate, mi koji pratimo Zadrugu ili gledamo Zadrugu od početka, u velikom smo problemu bili ove sezone. Do sadašnje sve sezone su imale jasnog pobednika. Znači, taj pobednik, savršeno, broj jedan, bravo, svaka čast. Ove godine to bilo jako teško. Jako teško, zaista. Ali se menjalo. Ali možda je baš u tome i čar i zanimljivo, zato što, kako kažete, za veći deo glasačkog tela i gledalaca Zadruge, eto, možda nisu imali jednog onako istaknutog favorita, kao što je možda nekada ranije bilo, pa sad nekoliko praznih mesta pa su tu ostali. Nego je bilo onako vrlo neizvesno i ozbiljna borba do samog kraja. I svako je imao svoje favorite i negde vrlo realne i logične razloge zbog čega bi baš jedna, druga, treća, peta osoba trebalo da pobedi. Baš zato mislim da je možda to i držalo toliku pažnju, nikad veću moram da primetim, i onako i tu napetost i tenziju i neizvesnost, zato što nije bila možda ta jedna osoba koja je toliko iskočila, ali na kraju finalu se dokazalo, mislim da je to Aleksandra zbog te razlike u glasovima, da su na drugom mestu, na drugoplasiranu Anu. Da, recimo ja od ulaska Aninog sam očekivala mnogo više od Ane. Ušla je savršeno, a onda se negde u pola puta izgubila. Recimo, Zorica Marković je bila fenomenalna ove sezone. E, šta mislite o tom prijateljstvu Zorice i Ane? O tome ćemo pričati u petak, što se kaže naširoko i temeljno. Šta kažete vi? Pa, znate šta, Darko, ja ne mogu da shvatim ljude koji pričaju to je lažno prijateljstvo, ili, na primer, veza Marije i Bilala je lažna, jer je bitno koliko će da traje. Ako je sad trenutno njihovo prijateljstvo, a videli smo u Zadruzi da je Zorica zaista trpjela, ja je kapu skidam, ali ona ima sreću pošto je blizanac u horoskopu, pa u njoj su dve, pa lako može da izdrži. Ona jedna kad je ljuta, ona druga bude smirena i tako se dopunjuje, pa je mogla da izdrži. Ali ne daj Bože, kad su obe ljute i kad ne popušta ni jedna ni druga, onda je zeznuta situacija. Jeste, jeste. I bila je tu i da se nađe i njoj, i Aleksandri, i Mariji, i dosta putem Zorica bila tu da pomogne zapravo da uputi i da posavetuje. Dobro je da napravi ponekad neku svicalicu. To je sve deo i života, a i reality. A to se radi u stvarnom životu. Evo vidite, Ivica i Marica šalju poruke. Znači, to nije samo u reality, to je i van reality, a u stvarnom, u pravom životu. Razumete? Tako da ja mislim da zar je bitno da li je prijateljstvo pravo ili nije. Meni deluje... Pa bitno je, pa mislim šta će mi prijateljstvo ako nije pravo, zar ne? Pa znate šta, Darko, mi možemo danas da izađemo da popijemo kafu, to ne znači da sutra se nešto neće promeniti. E pa dobro, pa zato treba klasifikovati. Jedno je prijateljstvo, drugo je nekako drugarstvo, poznanstvo i druženje usputno. E, bravo, bravo. To je neko... Ja moram da vas zovem da idem sama na kafu, lepo da se ispričam. Pa, da vam kažem, Darko, mene bi bila čast i zadovoljstvo, ali da povedemo i drugog Marka Đedovića, pa... Može, zove Marka, to vam je završilo. Može da nam dozove da idemo kod njih na ćevape tamo, ja bi na ćevape. Može, ja volim da skoknem uvek kad god mogu do Sarajeva, tako da... I da ne zaboravim, da se ne osete zapostavljeni, Bilal i Marija, mnogo ste slatki, ne slušajte komentare, nije bitno ništa. Ja pričam ni bilo ko drugi. Bitno je šta vi želite u životu, da je vama lepo, dok vam je lepo. Hvala. Kad ne bude lepo, svako na svoju stranu, pošteno, bez svađa, bez ljutnje, bez grebanja, bez nervoze, onako gospodski na nivou. Evo, javio se Marko Đedović, kaže, pristaje da idemo i na kafu i da idemo na ćevape. I daj predlog da usput svratimo i kod Karamujića. Tako da što da ne. Može da isterujemo đavole. Nadam se da neće imati šta da isterujemo, ali ovako je s čovekom da se upoznamo. Što da ne. Može. Hvala lepo. Veliki pozdrav za Marka Đedovića. Zaista mi je žao što nije ušao u ovu sezonu. Jer, ne znam, Zvezdan priča o nekom pritisku. Filip priča o nekom pritisku, a ja se smejem. Pa ne znate vi šta je pritisak? Kad se Marko Đedović nasmeje samo.
Da. Dobro, hvala vam mnogo što ste se javili. Hvala prijatno i ostavite uz nas. Hvala produkciji, hvala televiziji, hvala što nam priušta zadovoljstvo. I ako smijem da iskoristim, pošaljete SMS na 1437 na 3030 za Bebi bolje život. Hvala vam lepo. 1477 na 3030. 30 za Bebu. Hvala vam najlepše. Puno pozdrava i ljubavi za sve. Volite se i uživajte u životu. Hvala mnogo na uključenju i eto ja bih naravno se pridružio ovom humanom